Naredne nedelje u emisiji Balkanskom ulicom gošća Radmila Živković, a njene najdraže pesme peva Ana Bekuta. Ljubav je nešto što drži ovu planetu. Evo, baš nešto razmišljam oko trendi fazona, da li da stavim svilene trepavice ili da ne stavim, to mi je sad veliki problem. Nedelja, 12 časova, 30 minuta.